Malo, stavit ćemo na 1 mm. Imali priliku da vidite ovu stvarčicu na kanalu. Radio sam unboxing za Einhellov električni ručni abrihter. Zašto sam se odlučio da kupim baš njega? Pa uz dugogodišnje iskustvo u radu u ovom poslu kojim se trenutno bavim, nisam imao potrebu tako često za električnim, generalno za mašinama ovog tipa. Tako da je nikad nisam ni kupio, nisam je ni imao do pre jedno 2 mjeseca kad sam se upustio u kupovinu ove mašine. E sad, zašto sam kupio to, zašto sam kupio električni i zašto sam kupio Einhella kad uglavnom koristim profesionalne alate? Pa baš iz tog razloga, zato što ne koristim taj alat tako često, nije mi tako potreban. A u praksi se pokazalo veoma često da neki alati dođu do izražaja tek onda kad ih kupite. Jednostavno ne koristite neke stvari koje nemate, mislite da vam nisu ni potrebne, a u praksi se na kraju pokažu kao veoma dobre stvari i veoma potrebne stvari. E pa, ovo je upravo alat koji se nije pokazao kao nešto što je neophodno. Znači, od dana kad sam ga kupio ima sigurno jedno 2 mjeseca. Evo kako sam ga vratio, poslao unboxinga u kutiju, do dana današnjeg ga nisam koristio. Sad ćemo biti zvanično drugo otvaranje. Koja je poenta ovog klipa sada? Kažem, kupio sam ovu mašinu čisto iz razloga da vidim da li je meni ta mašina potrebna i koliko ću često koristiti. Bolje da dam, ova mašina je koštala 5000. Znači, bolje da dam 5000 za mašinu, nego da dam 200-300 evra za ozbiljnu mašinu, što električnu, što akumulatorsku. Znači, da probam, da vidim da li, jasno mi je da performanse neće biti iste, ali je poenta u tome da vidim da li meni taj alat stvarno potreban. Ako se pokaže da je potreban i da vrši neku značajnu funkciju, da će mi značajno olakšati neki posao, kupit ću naravno profesionalan baterijski ili električni, nebitno. Tako da, iz tog razloga sam kupio ovo, eto, čisto da probam, ali eto, kažem opet, 2 mjeseca stoji, nisam izvadio iz kutije, sad sam rešio da napravim jedan klip, spremio sam tu nekih komada drveta, malo ću ga baciti na muke da vidim kako se ponaša, kako skida materijal, kakav je, da kažem, rez, kakva je obrada. Malo ću obraditi neku ivicu da vidim koliko je on spreman za rad i koliko je precizan, da tako kažem. Jasno mi je naravno u startu da ne mogu da očekujem neke značajne performanse od njega, ali kažem, pošto u svakodnevnom korišćenju nije našao svoju upotrebu, tako da ću sad morati da ga bacim ovako usput na muke da vidim da li on zapravo može da radi bilo šta ili ozbiljnije, tako da mogu da ga preporučim ili da ga ne preporučim. Tako da, eto, na tome će se bazirati ovaj videoklip. E, to je to, znači vadim mašinu. Ako ništa drugo, lepa je boja. Nisam odstupio mnogo od boje. Ne se mnogo da približavam, da ne povuče glavu. Vidjet ćemo, ovako na ruku je, kao što sam rekao u unboxingu, jako je zgodan, mali abrihter, ima 2 noža, postolje je, šta da kažem, u principu, ono što je najvažnije, kad je ova mašina u pitanju, je preciznost, pouzdanost i da može da obavi posao koji je potreban. Za početak imamo jednu jasenovu dasku debljine 1,5 cm da vidimo kako radi ova mašina.
da imaju lep zvuk, ali kažem, da li će da radi posao kako treba, to je pitanje. Hajde da vidimo, nastavimo na 0,5. Ovo je malo, stavit ćemo na 1 mm. Ćemo na 2 mm, da vidimo malo, da ga bacimo na muke. Ima ovu sigurnosnu stopu. Za sada, mislim, nije debel komad, za sada stvar funkcioniše odlično, baš sam ga malo i pritisao i malo brže sam gurao na 2 mm, to je njegov maksimum i radi odlično. Sad imamo malo ove dlakave žilave topole da vidimo kako će se tu snaći. Ajde, vratit ćemo na milimetar da ne bude baš odmah opterećenje maksimalno. Idemo na 2 mm. Pritisao sam ga dobro i namučio, ali on radi bez problema. E sad imamo još jedan komad topole, malo deblji. E sad, topola kao topola nije tvrda, ali je žilava i veoma je zajebana za obradu. Idemo nazad na milimetar, ovo je milimetar i pol, milimetar. Idemo na milimetar i po. A možemo odmah i na 2. Ali ima brutalan zvuk, to je jedno i sigurno. Znači, ovdje se već vidi značajan otpor u širini, ali radi. Može da odradi posao, obrije ga super. Evo ga. Još jedna stvar koju možete da obrađujete je iverica. Naravno, iverica nije baš pogodna za obradu sa ablihterom, jer će vrlo brzo početi da krza. I vrlo brzo će početi da tupi noževe. Ja sam najčešće koristio da sam radio u stolarskim radionicama, recimo za ukrajanje radnih ploča, ako zid nije u vinklu, ako beži, pa ako treba radnu ploču malo ukoso da isječete, najbolje i najpreciznije, osim ručnog cirkulara, ako treba, ili ako treba samo malo negdje na početku da ujedete, ako treba krivolinijsko nešto da se uradi, najbolje i najbrže ćete to uraditi sa ablihterom, bolje nego sa brusilicom, zašto ćete dobiti idealno po 90 stepeni rez. E sad vidimo kako to ide u iverici. Modeli su generalno novi i sad ovdje nema nikakvog krzanja.
E sad, jedna stvar isto jako bitna, ako imate lice i naličje, i sad naličje vam je nebitno, jedan savjet, ovako da kažem, koristan je, kad radite sa objektorom, onda je poželjno da radite ukosom, da napadate nožem na ivericu, da ne bi okrzala, napadate ga ovako ukosom. Znači, ukoliko imate lice i naličje, gdje vam je bitan dobar rez, onda je dobro da idete malo ukosom ovako. I dobit ćete ovaj rezultat. Znači, nema nigdje da je okrzalo. Znači, jako jedna zgodna stvar. I ono što mi se dopada kod nje, stvarno ima dobar zvuk. Ovo je model Einhell TCPL750 iz serije, ja mislim da je to Home Classic, to je iz serije Classic, oni imaju Home, Classic, Expert, i ovo je, ja mislim, da li je Home najniža klasa, a ovo je možda malo nešto iznad ili obrnuto. Ako neko je malo bolje upoznat sa Einhellovim alatom, oni će to bolje znati. Znači, vidjeli ste kako radi u mekom drvetu, kako radi u žilavom drvetu, kako radi u tvrdom drvetu, deblji materijali, tanji materijali, kako radi u iverici. Veoma jednostavno podešavanje. Mislim, kao i svaki drugi adviktor, uglavnom u 99% slučajeva se tu podešava, neki imaju drugačije sisteme, ali ovo je sasvim jednostavno. U principu, ako je neko naviko da ovako drži abrikter i da radi, to može biti nezgodno iz prostog razloga što onda vam se desi da u radu okrenete i da pomerite nož i da automatski pokvarite liniju reza. Eto, to možda nije na najbolji mogući način rečeno, ali sve ostalo je ok. Mala je, zgodna je, što kažu moderno, kompaktna je, ima tu sigurnosnu kočnicu koja je dobra, znači ništa se neće desiti, ako stavite nećete oštetiti materijal. Ovi, da kažem tako, ploče, ove, šta ja znam, ne mogu da kažem ni da su posebno dobri, ni da su posebno loši, jednostavno za sada, eto, koliko sam probao, radi odlično. Čak i ne smrdi, valjda se sad razgazilo, malo su se četkice proradile i sad odradila je onako momački lepog posla. Otprilike da je nećete koristiti na dnevnoj bazi više do ovoga. Ako retko koristite ovu stvarčicu, nećete koristiti više nego što sam ja sad koristio, tako da mislim da je ova mašinica i više nego opravdala svoju cenu. Znači, za ove pare koliko sam je platio, znači za 5000 dobili ste odličnu mašinu, znači možete onako u nekoj hobi varijanti da odradite lep poslić sa njom, možete naravno da odradite lep poslić i što se tiče profi poslova, ukoliko je ta količina manja, eto da tako kažem, da neko sad ne shvati pogrešno da kaže sa profesionalno sa Einhellom, ali generalno kažem, evo, nije se čak ni ugrejala, ništa, nikako preopterećenje, ništa, znači prilično jedna. Iznenadilo me je prijatno, to očekivao sam da će da bukne, da će motor da zadimi, da će da crkne. Naterao sam je malo da se pomuči, vidjeli ste i sami, znači izdržala je to. Ja sad kažem, nije mašina koju treba cijel dan da pritiskate, da radi i da radite, ne znam, neke ekstremno precizne poslove svaki dan po cijel dan, ali za ono osnovno koliko vam treba, poslužit će i više nego dobro. Eto, što se mene lično tiče, eto, da ne bude kako ja stalno nešto pljujem Einhell i uzdižem neke druge brendove, od mene ova mašina ima toplu preporuku. Ukoliko vam nije potreban profi alat, potrebno vam je povremeno da se poslužite sa ovakvom alatkom, moja topla preporuka za ovaj Einhellov model TCPL750. Znači, kupite ovu mašinicu, nećete se pokajati,
ali kažem, napominjem da nije za profesionalnu upotrebu, da je sad po ceo dan, svaki dan koristite, neće, verovatno neće dugo izdržati, možda i hoće, možda bi nas iznenadila sve, ali to je to. Znači, što se mene tiče, dobila je prolaznu ocenu i više nego što sam očekivao. Eto, društvo, videli ste sve na delu kako to funkcioniše, pa prema tome sami odlučite prema onome što ste videli, da li ova mašina zadovoljava vaše potrebe ili ne. Da li možete da odradite tu količinu posla koja zahtjeva ovu mašinu ili ne. U svakom slučaju, za veće količine i ozbiljnije, uvijek možete kupiti profesionalnu mašinu, ozbiljniju, tako da ja mislim za moje potrebe, koliko ja često koristim ovaj tip alata, a veoma rijetko ga koristim, ovo će biti sasvim dovoljno za moju radionicu, tako da u slučaju da bude bilo potrebe za nekom ozbiljnijom mašinom, svakako će je kupiti, ali za sada je sigurno neću kupovati, ova će biti za te stvari ko Bog. Eto, toliko od mene za ovaj videoklip, pa se vidimo uskoro sa nekim novim animacijama. Pozdrav!